Dobar dan, poštovani i dragi gledalci televizije Pink. Ovo je emisija Tačno u podne. Danas je četvrtak i meni je drago što ću biti vaš domaćin i danas i družiti se sa vama. Možete nas kontaktirati putem Facebooka, gde ćete nas naći na stranici Tačno u podne, ili nam možete pisati na Twitteru, gde se nalazimo pod nickname-om @tačno12. Možete nas i pozvati putem broja telefona koji vam je ispisan na ekranu. Sad bi trebalo. Magija? Nije još. Evo ga, eto, vidite, znam i ove mađioničarske trikove, da. Možete nam, kažem, pozvati putem broja telefona da proćeskate sa nama. Moji gosti su danas dva mlada gospodina. Jedan samo što nije ušao u studio, a drugi je ovde. Je li tu gospodin? Jeste? Ajde, ulazi. Evo sad, ovo je gospodin pored s moje desne strane. Da, Ćiribu-Ćiriba, Davor Marković. A sad ću da još jedan magičan moment da upotrebim i da dočekam ovde svog drugog gosta, a on je, pa ajde da vas ne držimo u neizvesnosti, pošto znam da ste pisali već na Facebooku i da jedva čekate da ga vidite u mom studiju, to je Saša Kapor. Evo, dok čekamo Sašu, ja ću da pitam Davora kako je, odnosno znam već da si umoran, pričao si mi, pa mi samo reci zašto. Pa evo, do 8 ujutru smo snimali spot ja i Marta Savić za našu duetsku pesmu i zaista sam premoran, ali... Evo ga. Dobar dan. Zdravo, Sale. Kako ćeš, kolega? Ne kasni. Moram da kažem da je Saša bio ovde na vreme, međutim, pošto je ovo zgrada velika, nismo mogli da se usaglasimo i da se prizovemo. Ćao, Saša. Druga zona. Dobar dan ti. Dobar dan svih gledalcima. Evo, samo postavio sam pitanje Davoru, pa ću onda i tebi. Šta si rekao? Snimao si spot? Ništa, snimao sam spot ja i Marta Savić do 8 ujutru i Mirko Garić je bio, to je bila ekipa. I lepo smo se proverili i zaista sad ćete vidjeti Martu u nekom drugom svetlu, u dosta promjena, dosta boja, znači ima plavu kosu, crnu, crvenu, sve, baš je ludilo spot. I koja boja najlepše stoji? Šta ti možeš? Sve lepo stoji, lepim ženama lepo stoji, sve kao i tebi. Tebi lepo stoji crvena i ta. Zadnji put kad smo se vidjeli bila se crvena, sad je ovo i ovo ti isto također lepo stoji. Hvala ti mnogo, Davore. I kao i tebi lepo stoji kačket, prošli put si bio bez kačkeca. Nahvali ste se vas. Nahvali smo se, tek tebe sada nahvalimo, pošto posljednji put kad sam te videla, pa ja mislim da si bio jedno 10 kila deblji. Možda kažeš nisi ličio ni na što, ja? Ne, hoću da kažem, atraktivno si izgledao tada, tako su te tvoji fanovi zavoleli, ali sad je stvarno promjena primetna. Smršao si dosta. Koliko si smršao? Pa oko 17 kila. Oko 7, ja sam rekla 10, znači nisam bila dosta zla. Otkud ta promjena? Želeo si to ili se tako nešto desilo leto pa si smršao? Pa nisam, to se već dešalo prošle godine. Dobro. Jednostavno krenulo da ide na dole i ti si nastavio u tom ritmu. Odlično. Pa ne, kažem, dosta, evo i ovi tvoji fanovi na Facebooku i na Twitteru su primetili da si se promenio fizički, odnosno da si počeo, tako su zaključili, da si počeo da mršaviš i da si počeo se tetoviraš. Te dve stvari su krenule jedna sa drugom. Otko to za tetovaža nije jasno? Stvarno, ne znam. Verovatno se ti to da crtaš samo za emisiju, jel? Da, za emisiju pa skidam. Pa skidaš gumicom za brisanje, pretpostavljam. Odlično. Kažem, stiglo već dosta komentara i pitanja za vas, pa bih ja evo na samom početku počela da vam čitam ono što su vaši fanovi želi da vas pitaju. Evo, hoću da krenem od samog početka. Evo ovako kaže. Neko pita kada će biti gost Kristijan Kulubonić. Ne verujem da će uskoro, stvarno. Evo kaže ovako, Nenica XD za Sašu. Da li više voli starije ili mlađe devojke? Odmah u glavu jedno pitanje za sam početak. Odmah u glavu, da. Pa ne znam, mislim da ne gledam godište baš toliko, ali mislim da mora nešto da se desi između dve osobe da bi se desila ljubav. Ali sad trenutno mlađu, da. Dobro, sad trenutno mlađu voliš. Dobro. Ima i o mlađoj pitanje, tako da ćemo i to preći. Kaže ovako, Milica Mališić pozdrav se u studiju, posebno za Sašu i pitanje za njega. Kada će nova pesma ili CD? Pa evo sad, tokom septembra sprema se novi singl, bit će propraćen novim spotom, tako da blagovremeno svi će biti obavešteni. Odlično. Evo ovako, samo da vidim, ovdje mi je bilo nešto zanimljivo. Ovo ćemo posle, neću odmah da te pitam ova pitanja. Polako, malo dođem sebi. Da, tako je. Evo Mimi Zahitović, kaže ovako, svaka čast za goste, pohvale za Sašu Kapora, pesme su mu sve odlične, samo tako neka nastavi, neka dobro čuva Nikolinu. A pitanje za Davora, sa koliko godina je izašao u javnost? U javnosti? Od kako sam se rodio, ja sam u javnosti. Ti si javna ličnost. Ja sam javna ličnost od rođenja. Pa dobro, onda smo svi mi pomalo javni. Pa da. To sam pevao pred ogledalom sa Dezidoracom kako to ide, pa
samo kod babi i dede u selu na njivi pevao kukuruzima. Odlično. Pa evo sad pevam ljudima. Prihvati. A koji dezodorans si koristio? Tad je bio Brut. Ne znam da se sećaš zeleni stari, čuveni. Da, pa dobro. Ali dobro što si pevao samo sa Brutom, što se nisi mirisao. Da, pošto... Nisam. Pošto bi verovatno rasterao sve te goste kojima sada pevaš. Dobro, sad koristim Chanel. Šalim se. Sad je Chanel u pitanju. Ovo je odlično. Da, kako vreme ide savremeno, tako i parfemi se koriste sve bolje i bolje. Kaže ovako, Vladimir Đorđević, pozdrav Saleta Kapora i pitanje. Zašto baš Zvezde Granda kad ima glasa kojim bi u bilo kom muzičkom šovu daleko dogurao? Hvala puno Vladimiru, pozdrav za njega. Pa ne znam, jednostavno se desilo to tako. 2-3 godine svi su me terali da se prijavljujem i tako dalje. Čak onda kad je bila grupa Rade i Milana, kad sam ja vodila Zvezde Granda, da. I tvoj kolega, da. Tad sam trebao dođem na audiciju, ali sam prespavao. Viš kako si pogrešio, mada možda i nisi... Ko zna zašto je to dobro, znaš kako kažeš. To sam ja rekao kad sam ustao. U stvari izabrao si savršen tajming. Možda tada ne bi daleko dogurao, sada jesi, ko to zna? Ali tad bi se više družili sa tobom. Pa dobro. Evo, možemo se sada družiti, nije nikakav problem. Ja sam druželjubiva osoba, tako da uvek je dobro vreme da se družimo. Evo ovako kaže Jelena Drobnjak, pročitaj molim Tena. Pozdrav za sve, a naročito za Davora. Jako lepo peva i kada će neka nova pesma od njega, iako može poljubac od njega? Poljubac od njega, da, može. Od tebe, to si ti. Evo, poljubac od tebe. Jelena, tako beže? Pesma, krčka se nešto novo. Ja se nadam uskoro, krajem oktobra, evo malo da promovišem ovaj CD što je izašao za City Records. Sad je već 4. mesec, pa malo to da prođemo, pa ćemo onda nove pesme. Nešto planiram malo da se prebacim na R&B. Pošto je stavim me sad malo R&B fazonu, pa hoću sa mladim momcima da uradim neki duet, tako da R&B mi sad ovako. Ok. Pre nego što se ti prebaciš, kako si rekao, na R&B i eto, ovde ljudi traže od tebe nešto novo. Ono što možemo sada trenutno da im ponudimo je novo, tvoj novi spot. Jeste novi spot koji je radio Bojan Stanovski iz Makedonije. Radili smo na Ohridu, opet se Soraja pojavio u spotu i Mister Makedonije i obratite pažnju na kraj, jako skandalozno. Skandalozan kraj? Da. Pa čekaj, Soraja u spotu, ima li šta skandaloznije? Ne treba više ništa, da se samo ona pojavi. Odlično. Pesma se zove? Neka druga je tu. Neka druga je tu. Slušamo i gledamo Davora Markovića i spot za pesmu, premijerno, tako? Neka druga je tu.